Oni sada jedu, samo Bimba i ovdje. Oni hoće da idu. Kurac je jes Bimba. Bimbo voli kurac, ode Bimba preko Brezika pozikuje. Kup se svi za ruke, opet kaj prljave nakrivno. Meni je najgori na poslu. Okreni malo, slikaj Mikicu, pošalj ga. Pokvarite se odmah, Čingles. Neće se pokvariti, evo tamo. I napiši stari Indija. Ja. Ne, ovo, sad ćeš biti na interesu. Dok dođeš kući, bit ćeš na interesu. Sam ga se. To. Mikca, okreni se s Veljom, tam zapjevate, kolega. Na internet i pošalji molim te. Dok dođu kući. Usliko. Neki traže, jebi. Da, sletla je Sara da ga ukripava. Ja jebe ti, možda majko ne zna pjevat niko. Kako ti Bimba ne znaš pjeva, ovakar ne znaš igra po stereo. Ne znam ništa koji mi Konj. A najbolje kažu njega, brat Neno, kaže, zove ga ona cica na... Jel stigao Neno, jel se javio? Kaže, sad se Neno da se javio, najviše juče kaj mi Neno, ćevape neke uzeo. Sada ko nađu ranku. Neno, Božja, ne znam pjeva, daj mi, jedan. Ne mogu naći. Sad ako ne nađe od jednih, gotovo. Ma da Bog da. Evo, završao. Daj Bože, kurac. Mučna je. Samo prvi, ako je vak, pa je vaki ide kod Znaš ti isti, ne smiješ ukleš jedin. Jaaaaaa!